Režiserka Aleksandra Jelić je okupila mlade koji su pokazali zainteresovanost za ovu temu i sa njima radila istraživanje o nacionalnoj netrpeljivosti među narodima i kako to uopšte utiče na mlade. I mladi su prosto izneli čitav proces. Kako doživljavaju temu, zašto se to zapravo dešava i koja je njihova poruka. Tako da u predstavi mladi pokazuju različite manipulacije koje postoje u društvu u kome živimo, šta su uzroci manipulacija i kako oni ne žele da budu deo toga i žele da se distanciraju od takvog sistema i da ponude poruku mira u kome je različitost sigurno mesto za sve. Zašto interaktivni? Zato što nam je bitno da prvenstveno mlade osobe, srednjoškolci, studenti, pa i ostala opšta populacija uključuje, ali kažemo, neki način mozak i razmišlja o tome šta se dešava u društvu, jer mi to sve vidimo, ali nekako ne reagujemo. Pa hajde da usadimo tim ljudima neki mali crvić u glavi da počnu da razmišljaju i da uviđaju neke stvari koje su tu pored nas svakodnevno.